Dobar dan, hvala vam što ste tu i evo prvo pitanje za vas. Mina Zirojević, da. Vi ste u savjetu roditelja škole, strelac ste i stručnjak za bezbednost, Mina. I vaše dete idu u ovu školu. Tako je, znam većinu dece koje idu baš u tu smenu. Tako da su to zlatna deca koja stvarno, nijedno dete nije ovo zaslužilo, nijedan roditelj, ovo je prestrašno, ovo je jednostavno neizrecivo, tu jednostavno možete samo da ćutite, tu nema čak ni krika više. A kako su vam informacije stizale juče? Pa prvo, deca koje su bila dobro, drago nam je da je, jer je to ubistvo se desilo 2 minuta pre kraja časa. Tako da u slučaju da je bilo samo minut kasnije, onda bi sva deca bila na polju. I onda bi to bilo, mislim, ako se može strada, jedno dete je strašno kada strada, ali bi bilo bukvalno pokolj zbog toga što bi svi bili tu u hodniku, sva odelenja, one koje ulaze, koje izaznate kako je u školi. Tako da, eto, u nekom ruku... A kako ste vi dobili informaciju? Mene je ćerka zvala, sva sreća, pa nisam čula na vestima, nego me ona zvala da je ona dobro, da je ona dobro, da je bilo pucanje. Stvarno nisam posle toga više ništa čula, polubučena, onako sam trčala do škole da vidim šta se desilo. Nije mi palo na pamet da je neko dete pucalo u školi, nego sam mislila da se jednostavno neko ubistvo dešava ispred ili već nešto tako. Tako da sam potpuno van sebe u trenutku kada sam ja došla, došla sam kao metak brzo. Naravno, logično. Tu je već bila policija, tako da ako već pričamo, da ako pričamo o sistemu, to je da je policija došla odmah i da su kola hitne pomoći došle kao da su doleteli. Prosto je bilo tako da s te strane kad već pričamo, a pričamo stalno o sistemu. Međutim, kad slušam sve ovo, lepo je što mi sve to radimo kao sistem. Ali vi ako hoćete da gajite decu da bude kriv jedino sistem, onda ih dajte u dom. Oni koji su krivi za sve ovo, prvenstveno smo mi. Mi, roditelji, tetke, babe, dede i svi ostali. Čak ne ni mi kao društvo, mi kao pojedinci koji smo preuzeli na sebe svesnu obavezu da imamo dete u našoj porodici oko koje brinemo. Ovo sada što dolazi do mene, to dete je išlo, znači... Da, reagujete na te informacije, imali smo... To dete je išlo u školu 6,5 godina u drugu smenu. Te dve smene se vrlo slabo poznaju. Iako je on bio stvarno žrtva vršnjačkog nasilja, što možda i jeste, zaista. Da, još uvijek ne znamo. Da, još uvijek nemamo tu informaciju do kraja. Onda je, on je krenuo, znači sada pre, u principu manje od mjesec dana je krenuo sa ovom drugom smenom, gdje ga niko nije poznavao. A on je došao da puca na tu drugu nepoznatu decu. Da, ministarstvo kaže da nije nasilje razlog prebačaja, ali ono što hoću da vas pitam, pričale smo i da nije bilo vršnjačkog nasilja. I da nije bilo vršnjačkog nasilja, ali hoću da vas pitam upravo o tom spisku koji je vama specifičan, imena koje su se našle. Od toga neku za dečaka koji je nažalost stradao, ja nisam čula ništa osim sve najbolje. On je slikao decu za almanah, zato što je bio talentovan za fotografiju. On je svirao klavir i to je svirao u filharmoniji kao vrlo malo dete. On je imao toliko talenata da će nam nedostajati ne kao dete koje smo znali i divno dete, nego i kao neko koje je mogao da bude veliki talenat u mnogo oblasti. Najbolji đak, sve petice i tako dalje. Tako da sada deca među sobom razmišljaju, a oni imaju logiku i treba ih slušati, češće nego što ih slušamo, a to je da je na tom spisku bilo dece koji su po ocenama bili bolji od njega. I onda ja vas pitam, koji sistem je kriv? Ili mi koji dajemo deci ambicije da možeš, ti ne možeš da budeš najbolji u svemu, pa možeš da budeš i Nikola Tesla koji je bio najbolji u većini stvari, ali recimo u porodičnom odnosu možda nije imao sreće ili ne možete najbolji da budete u svemu. Budite srećni, budite voljeni, to treba da učimo prvenstveno mi. Budi dovoljno siguran da možeš da mi kažeš svoje probleme, pa ćemo ih rešiti nekako. Jesi na savjetu roditelja razgovarala o ovom detetu? Ne, na savjetu roditelja i uglavnom mi čujemo da li je neko dete problematično, porodično nasilje postoji svuda. Ali sada kad stavite ovu sliku u porodično nasilje, ne u porodično nasilje, izvrnjamo se, nego u vršnjačko nasilje, vi onda imate lošu stranu u tome što blatite ovu stradalu decu kao da su neki osobe koje su maltretirale drugu decu, a nisu. A sa druge strane, oni koji stvarno proživljavaju to nasilje, moja ćerka je rekla, nikomu ništa, nismo ga ni poznavali, možda mu je neko rekao da je štreber, ali meni kažu svaki dan da sam štreber. Kad ste vi došli do vašeg deteta juče?
Pa oni su, pošto su oni bili na, ta škola ima dva ulaza, onda je ona odmah istrčala na drugoj strani. Je li bilo što ona videla? Jeste imali razgovore? Ne, ona nije, ali je bilo strašno. Ja sam pričala i sa učiteljima kojima stvarno treba pomoć i psihijatrijska i svaka druga, jer su oni stvarno van sebe. Pa da, zato vas i pitam, da. Jer su oni tu decu poznavali. Jedna od naših divnih učiteljica, ona nije smela, pošto je kabinet bio pored, a to je druga polovina odelenja mog čerke. A nastavnici su ih izvali iz škole? Vrata, kaže, ja sam videla nešto što ne mogu rečima da ti kažem i ne mogu ništa, samo sam zatvorila vrata u strahu, ne znajući šta da radim. I oni su nespremni bili za sve. Zaključala sam vrata, niti znam ko puca, niti znam šta ću s ovom decom, 30-or. Rekla sam da se sakriju ispod klupe i da čekam. Ja nisam smela da otvorim vrata i zato ta deca nisu izašla. Potpuno razumem. Čuli smo da su neki prvaci, učiteljica nije znala, kaže, meni je samo bilo da ih na slobodu, da ih oslobodim. Oni su prošli, videli su te svoje drugove, mrtve, na njihovim nogicama kako su prolazili, krv se razvali. Znači, to nije 8, 9, 10 koje je stradalo, ranjeno i ostalo. To je još čitava nekoliko generacije koje su videle stvari koje nikad nisu smele da vide. Nikad. Upravo tako. Kada govorimo upravo o tome da je vaša ćerka istrčala, u spratnju učiteljice, nastavnice ili su prosto... Svi su napravili su, pošto su shvatili da se to sve dešava na drugoj strani, onda su samo vrkali, bežite, bežite ka malom izlazu i svi su trčali u stvari zajedno da izađu što pre. I to su deca koje smo mi videli. Ova koja su bila u tom krilu, oni su sačekali i ti roditelji su isto tih 5 minuta je bilo 6 večnosti. Jasno. Jer, mislim, kao elitna ili neelitna škola, ali ti ljudi generacijama žive u tim stanovima i oni su stajali ispred, jer su čuli i ambulantna kola, čim vidite mnogo ambulantnih kola ispred škole, nikad nije dobro. I svi ti roditelji koji su stajali i čekali, ja nikad to neću zaboraviti. Taj muk se nikad neće zaboraviti. Da li komunicirate sa ostalim roditeljima kad vam počinje ponovo škola, kako se osjećate tim povodom? Ja ne znam kako će, da vam iskreno, ja ne znam kako ću, ja znala sam da neću do ponedljika svakako pustiti šta god da iko kaže. A sad ne znam i u ponedljika, mislim, njima je ostalo, oni su osmaci još koliko mjesec, dva dana do kraja škole, ne znam kako će oni proći tim hodnikom. Sve što je ovaj gospodin pričao o Draganu, čoveku koji radi obezbeđenja, ja mogu da dodam još 10, 8 godina ga znamo. To je čovek koji ne znam da li postoji dva takva. Mislim, stvarno nismo brinuli kad je on tu. Ako nekom zatreba pare za užine, on će da da. Ako neko ima temperaturu, on će da zove. Ako treba neko da čuva opremu za fizičko, on će. I sad oni kad budu prošli pored tog ulaza gde ih je čekao Dragan, ja ne znam kako će oni. Stvarno, ne znam ni kako ćemo mi. A kako ćete vi, da? A kako će ti profesori, kako će ta razredna da uđe u to odelenje, ja vas zapitam. To su njena deca. Ja znam tu učiteljicu francuskog, to je jedna divna žena koja je bukvalno dobila nervni slom i za koju sad svi brinemo. Jer kako? To su njena deca. Ona zna i te roditelje i tog dečaka i sigurno je sad i kako nisam videla. Nije ni mogla da vidi. Kako sad ta deca koja su stradala, to su njena deca sa kojima ona provodi većinu vremena. E pa baš to nije mogla ni da vidi i sad dovodi nas do jedne nove sfere, a to je, vi ste već poslali nekim svojim kolegama snimak onoga što se dogodilo, hoću samo da napomenem da ste strelac, i kada govorimo o pištolju, kako vama to izgleda koji je upotrebljen i način na koji je upotrebljen. Jel govorimo o audio snimku, je li tako? Da, o audio snimku. Ta dinamika. Ja sam nekada trenirala, to je bio vazdušni pištolj i potpuno nešto drugo, ali jednostavno ta brzina, ta spretnost menjanja šaržera, znate, to je dete od 1,5 metra i poslala sam i u vojsku i u policiju i pitala, možete li vi ovo da uradite? Znači, ljudi koji se bave tim. A oni kažu? Jedva. Neki su mogli. A šta vam to govori? Da, to dete nije bilo 2 ili 3 puta u streljani, nego mnogo više, jer jednostavno, snaga koja je potrebna, neka psihička spremnost, znate, ja ne znam sada, pa pomislite svi vi, realno, da sigurno imate neko ko vam smeta, šef, komšija koji lupa, i sada kažete, evo, nećete biti osuđivani, ali ubite ga. Koliko bi vama trebalo vremena da vi, ako biste ikada skupili hrabrost, a ne ovako da idete i znači to su deca koje vi u suštini ne poznajete. On je bio na rođendanu ili šta god, to sam posle čula. Dan pre, tako je, dan pre. I znači družio se i gledao i znajući evo i tebe ću i tebe ću i tebe. Šta je to? I to nisu mogli da vide toliko ovi u školi koliko su morali da vide njegovi roditelji. Znate, sjećate se vaša majka koja u svakom trenutku kad vas samo pogleda
ko skenerom. Ja moju čerku samo pogledam, znam da li je tužna, da li krije ocenu, da li se nešto desilo. Da li je neki problem. Ali znate zašto? Zato što ste posvetili neko vreme tom detetu i znate ga kako diše. A šta konstatuju, vi ste razgovarali sa ljudima iz škole, da je on dosta ćutao, da je u tom smislu bio povučen i pun strahova? Pa da, kao da je bio povučen i eto, kao da je bio ćutljiv, da nije bilo nekih problema sa njim, ali da tako nije se očekivalo. E pa sad, znate, i taj psiholog i pedagog u školi su odlični, stvarno su vanserijski, ali znate koliko dece ima. Ja sam neki put brinula za nešto, imala i bilo i vršnjačko nasilje i svega ostalog, pa brinem, ja odem i kažem, sa šta ja mislim da nešto ovde nije u redu, ajde ili kaži meni ili povedi nju ili nešto, pomozi. I onda oni pomognu, a oni se, znači ni roditelji se nisu, oni su njega promenili. Manja je postavila juče dobro pitanje, upravo kao s pozicije roditelja, ja nisam... Pa čekajte, on je mesec dana zapravo pravio plan. A tih mesec dana je samo bio u toj smeni. Razumete u čemu, zašto se ja žalim za vršnjačko nasilje? Da, ali je negde drugo sedeo i pravio plan, ili tako? Ali ti si, znači, došao u novo okruženje, na novo radno mesto i ti gledaš potpuno nepoznate ljude koje u principu vidiš prvi put i smišljaš kako ćeš ih ubiti jednoga dana. Nešto tu nije u redu, to nije samo vršnjačko nasilje koje postoji u školama, postoji mnogo. Ne znam šta da vam kažem. Mi smo krivi, mi, roditelji. Ovo sve sistem, realiti, sve ima svoju ulogu, ali nema toliko. Kako sada vi funkcionišete? Savet roditelja, škola, jel se dešava nešto na nekom formalnom nivou? Ne, ne dešava se zato što ne možemo uopšte. Utihnuli ste. Da, ne možemo da se sastavimo. Svi funkcionišemo kao roditelji, kao prijatelji tih ljudi koji su u problemu i kao pojedinci. Sad ja sam, pošto me drugarica i koleginica sa pravnog fakulteta mi je slala juče poruke, znam da ćeš nešto da smisliš, ja sam tu, ajde. I u tom ne mogu ja ništa, ne znam, ne mogu da se sastavim. Sam zvala ljude za koje znam da su tako akcijaši i sad smo se dogovorili u ponedeljak, utorak da se nađemo, da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Ali to su više spoljni ljudi koji su se bavili Aleksinim zakonom, jer ja priznajem vršnjačko nasilje da postoji, jednostavno u ovom primjeru ga ne vidim, ali sad u svim ostalima naravno. Pa da, ne mogu da kažem da iskoristim ovu situaciju, ali ajde da se ovo više nikad ne desi, pa da se svi skupimo, eto tako. Ali ne funkcionišemo trenutno ni kao škola, ni kao savet roditelja, ništa. Funkcionišemo kao ljudi koji su emotivno doživljavaju nešto što nikad od nas niko ne bi trebao. Znate, tu je sad i griža savesti i te dece danas su mi došli i onda su rekli, kaže, ali ja ne plačem, a tužan sam, ali ja brinem, ako plačem, onda će ta drugarica u kojoj je život u opasnosti, možda ćemo kao njoj da ju izbaksuziramo, mi želimo da se ona vrati, a kako ćemo? I sad to da objasnite da oni neće, da to oni su u šoku i da neće ni doživjeti dok ne dođu u školu, ali šta će biti kad oni dođu u školu? To je pitanje. Tako je, pa da, zato sam vas to i pitala. I onda jeste da je bilo i nekih na društvenim mrežima se pojavljivalo da je on heroj i tako dalje. A jeste vidjeli koliko je dece došlo juče? Jeste vidjeli koliko će dece doći danas u 2 sata da održe? To je preko 80-90% dece kojima je to strašno što se desilo, koje neće podržati tog dečaka, koji su se raspitivali. Ja sam rekla ko je bre napravio ovaj sajt da je on heroj. I onda su se oni si raspitali, kaže, mi ne bismo, to su neke druge škole. Ali danas imate... Evo, sad imamo informaciju da je upravo u Obrenovcu je... Pa ne, to je jutro, to je jutro bilo. U Obrenovcu, da. A Desanka Maksimović danas... Tako je. Nađen je spisak. Ponovo đaka, zapravo po istom modelu. I to je ono što se dešava. Tako, ono što smo jutro slušali, copycat. Tako je. Apsolutno će ga biti. Deca su pod strašnim pritiskom, što u školama gde mora program da se promeni. U smislu da ne mogu oni da uče 24 sata dnevno, da bude 6 kontrolnih za nedelju dana i da svako kaže ne znam, ja tako pišu u programu. Znači onda relaksira i taj program jer ništa neće da nauče od mnogo informacija, vi naravno ne zapamtite ništa, naučite barem one ključne. I sa druge strane da treba da razumeju da to ono kad smo mi bili mali. Oni sad idu na ne znam 10 muzičkih instrumenta, 20 jezika, 63 različita sporta, oni nemaju ni slobodno vreme, ni ništa. A onda slobodno vreme nema, evo, idi vez, nema veze, igraj se na kompjuteru gde ti ne proveravaš čime se. Gde su dečija prava da ti moraš da mu daš telefon, da ti moraš da ga pustiš da gledaš šta hoće? Ne može. Ne može.
Ja ne možem. Neću da ga bijem, ništa, ali ću da pričam vas. Da, ali to isto ovo što je rekla jutros i Zorica Mojsilović, nekako se sve svelo na ocene, sve se svelo na broj lajkova, nekako su nam deca potpuno otišla... A ko je kriv? Pa ne mi. Ako pa mi smo krivi. Dobila si keca. Apsolutno. Šta ima veze, Poharović. Ja sam dobila i svako od nas dobio. I nema veze. E sad, s jedne strane, treba naučiti i profesore da ih toliko ne pritiskaju, jer oni imaju mnogo obaveza sa strane. Da naučimo mi da smo rodili tu decu, da nismo hteli, dajte ih u dom. Postoje divni ljudi koji će ih usvojiti, sa kojima će imati divno detinjstvo i divan život. A ako nećeš, a ako hoćeš, onda se posveti tom detetu. Vrlo često čujem, ali karijera. Ja ovde, nažalost, i oprostite svima ako grešim, ali nisam videla novu Mariju Kiri, Nikolu Teslu i tako neke ljude. Znači, ono što mi imamo, to je naša deca koja možda mogu da postanu i taj Tesla i taj Marija Kiri, ali moraju da budu puni ljubavi, moraju da imaju... Čim imate ljubavi, vi imate i poštovanja i prema tom učitelju, i prema komšinici, i prema roditelju. To ih naučite, to je naše, to je vaspitanje koje u školi neće doći. Ali vaspitanje u školi neće doći nikakvo ako mi nismo ovo uveli. Veliko vam hvala što ste bili naši gošće, znam da žurite i hvala što smo uspeli da u ovom vremenu izgovorimo sve ovo što je važno. Idemo sad ispred škole Vladislav Ribnikar. Tamo se danas od 14 časova okupljaju učenici beogradskih škola da odaju počast stradalima. Tamo je reporterka Tanjug televizije Miljana Vranić. Miljana, šta se trenutno događa ispred škole? Nekoliko stotina učenika prisutno je trenutno ispred osnovne škole Vladislav Ribnikar, a kako su nam nešto ranije rekli organizatori, oni zapravo nisu ni očekivali ovoliki odziv građana koji je došao ovde da oda poslednju poštu stradalima u jučerašnjem stravičnom zločinu. Kako se može videti ovde na licu mesta u ulici Kralja Milutina, ispred zapravo glavnog ulaza škole, gotovo čitava ulica je popunjena na učenicima koji se probijaju kroz okupljene pokušavajući da zapale sveće. Škola naravno ne radi i tako će ostati do ponedeljka, ali koja je glavna poruka koju danas svi mi, čitava Srbija, treba da pošaljemo sa ovog mesta? Razgovaram sa Doroteom Vasić, ona je iz organizacije i mi se pitamo, Dorotea, da li ste, evo ja sam rekla i pričali smo malo pre, niste očekivali ovoliki odziv učenika i srednjih, ali i osnovnih škola. Upravo tako, uopšte nismo očekivali ovu količinu ljudi. Većina je došla u organizaciji sopstvenih škola i profesora, tako da nas ima jako mnogo. Svi smo se ovde okupili da odamo počast preminulima i da nekako proširimo poruku da ovo ne sme nikada da se ponovi. Da li je to i glavna poruka koju danas šaljemo sa ovog mesta i koju svi treba glasno da izgovorimo? Da. I to da smo svi krivi za ovo. I da je ovo jedan veliki poraz našeg društva i da je poražavajuća činjenica tada je nešto moralo da se desi, da bi o nečemu krenulo da se priča i da bi nešto krenulo da se menja. A iskreno ne znam šta to tačno sada treba da se promeni, jer ne znamo kako ćemo se od ovoga povratiti i kako ćemo nastaviti život dalje. Ovo je jedna tragedija. Šta ćete raditi vi iz organizacije? Šta će biti, kakvu ćete pomoć zapravo pružati učenicima i neku podršku kako bi sve ovo prevazišli, kako bi prestali da se plaše, ali kako se ovo svakako nikada više ne bi dogodilo? Moramo što više da budemo tu jedni za druge, to je jedina stvar, a mislim da poenta naše cele organizacije i ta priča kojim se mi bavimo je potpuno postala nebitna. Eto. Hvala mnogo što si govorila za ovo uključenje. Evo, mogli smo da čujemo, a ja još jednom da napomenem, članovi dva sindikata u Srbiji najavili su štrajk koji će se održati sutra, tačnije u petak. Nastavnici će biti u školama, ali nastava se neće odvijati.